Vreme je za priču! Nekada davno na našoj zemlji bio je veliki potop. Jedan čovjek je sagradio jednu veliku barku. Da li znate kako se on zvao? Noe. To je bila Noeva barka. U Noevoj barci bilo je po dve vrste od svake životinje. I oni su uglavnom ležali, spavali u barci i ništa nisu radili. Međutim, bila je jedna golubica koja je svakoga jutra ustajala prva, doručkovala žitarice i radila svoje jutarnje vežbe. Pa je ovako radila krilima. 1, 2, 3, 4. I onda je letela kroz barku napred-nazad, napred-nazad. I jednoga dana ona je vidjela žirafu. Mogu da priđem da je pitam nešto. I onda je prišla kod žirafe. Žirafo, primijetila sam da si ti najviša životinja ovdje u barci. Mogu li da te nešto zamolim? Kaži, neprilagođena, šta želiš? Znaš, mi ćemo jednog dana izaći iz ove barke i ja bih voljela da budem spremna. Da li bi mi ti dozvolila da ja uzlećem sa tvoje glave? Da ti uzlećeš sa moje glave? Pa šta ti misliš ko sam ja? Pa čuj, ti mi ličiš na drvo. Kako na drvo? Kako na drvo? Upisala je žirafa. Da. I onda je rekla, da li mogu ja da vežbam svako jutro uzletanje sa tvoje glave? Molim te, žirafo. A žirafa je rekla, pa ugledat će me druge životinje, glupo je. Ali golubica je rekla, molim te, dobro, ajde, ali pazi da te niko ne vidi. I onda je golubica ustala naredno jutro, opet je uradila vežbe, gore, dole. I onda je rekla, žirafo, jesi li spremna za našu prvu vežbu? Kaže, ajde. I onda žirafa došla i stala, a golubica je rekla, priprema, pazi, uzlećem. I onda je uzletela. I onda je opet radila svoje svakodnevne vežbe. Onda jednog dana ona je ugledala slona, onako velikog. Imam dobru ideju, rekla je golubica. Došla je do slona. Hej! Ti si najjača i najteža životinja u ovoj barci. Da li ja mogu da vežbam sletanje na tvoja leđa? Ti mi ličiš na čvrsto tlo. Ja ličim na čvrsto tlo? Pa ja nisam zemlja. Zato što je debel i tvrd. Zato što je debel i tvrd. I onda ona ga je pitala, da li ja mogu da sletim na tvoja leđa? Molim te. Dobro, ali nemoj da te niko vidi. Važi, nema problema i hvala ti. Onda sljedeće jutro uzletela je sa žirafine glave, sletela je na slonova leđa i radila je opet vežbe. Ali jednog dana ona vidi lava. Lav je ustao ujutru i radi ovako. Samo što je on to radio mnogo jače nego ja. I ona je vidjela da iz lavovih usta izlazi veliki vetar dok on to radi. I onda ona rekla, jednoga dana kad izađemo iz ove barke, možda će biti velike oluje u mom životu. Ja ću morati da naučim da se prilagodim. Idem ja kod lava. I onda došla kod lava i pitala, lave, pa ti si najmoćnija životinja ovdje. Ti kad urličeš, pa svi se uplaše. Da li ja mogu da uđem u tvoja usta? I ti kad urličeš, ti ćeš mi izbaciti i bit će kao da me vetar oduvao. Lav je rekao, pa jeste, ja najbolje urličem, znam ja to, ali vidjet ćete druge životinje. A ptica onda rekla, molim te, lave, molim te, ajde dođi. I onda pustio je lavu usta, zatvorio i jako zarikao. I golubica izletela. I onda je izgubila jedno perce. Drugi dan izgubila je još jedno perce. Da znate, tu vežbu je najmanje volela, zato što je tu gubila najviše perja. I onda došao još jedan dan. Pa ona uzleti sa žirafine glave, sleti na slona,
Lav je izbaci, pa opet vežba krilima, pa opet uzleti sa žirafine glave, sleti na slona i lav je izbaci. I jednoga dana stiže noje. Golubice, vreme je da te pustim gde? Napolje. Tako je. I onda on pušta. I golubica se vratila umorna i dolazi žirafa kod nje. Jeli, golubice, je li tako da na polju nema ništa? Je li tako da je i dalje potop? A golubica je rekla, danas sam umorna. Idem da se malo odmorim, ali ustajem vrlo rano da uradim vežbe. I onda opet ustala je rano, opet je radila svoje vežbe i Noja je za 7 dana došao ponovo i pustio golubicu. Ovoga puta golubica se vratila, znate sa čim? Maslinovim listom. Sa maslinovom grančicom. I onda je žirafa izašla i rekla, golubice, je li to se povukao potop? Kaže golubica, pa jeste, skoro. Znala sam, ja ću, pošto sam najviša, biti prva koja će izaći odavde. A onda je golubica pogledala, ali došao je slon. Hej, pa ja sam najteži, pa ja ću prvi izaći odavde. I onda je došao lopa, kad je on zarikao. Ovi su se svi uplašili, ma ja ću prvi izaći. I posle 7 dana, Noa je opet došao i pustio golubicu. Ali znate šta je bilo razlika? Golubica se više nije vraćala. I onda su se životinje pitale, pa gde je golubica? A Noa je rekao, golubica je otišla zato što je našla mesto gde može da stane. I onda su ove životinje gledale, pa kako mi nismo izašle? Nažalost, ostale životinje su morale da sačekaju još 86 dana kako bi i one izašle. Draga deco, najvažnije iz ove priče jeste da svakoga dana radimo vežbe. Zato što je to bitno za naše telo i da budemo zdraviji.